Uroš Čirtić uhvaćen u krađi. Haos u jutarnjim časovima. Neviđeni karambol u spavaćoj sobi. Jovana Tomić-Matora napravila je dramu u sitne sate, kada je uhvatila Uroša Čirtića u krađi. Naime, ona je primijetila da je on bez pitanja uzeo njen protein, zbog čega mu je žestoko odbrusila. Druže, uzeo si, sada sam vidjela. Ja to pijem svaki dan i bilo je 10, rekla je Matora. Uzeo sam samo jedan, dodao je Uroš Čirtić. Ja sam danas pila i večeras, znam koliko ima. Uzmi cijelu kutiju. Uhvatila sam te i namarno se napravila luda. Lepo ti kažem, uhvatila sam te, nastavila je Jovana Tomić-Matora.